vezani za salone, za svadbe, za venčanja. Za brak možda? Da, pa da vam kažem, dobro, mi možemo naše samo je, da damo neke preporuke. Naše dok ona ne kaže da, posle ne znamo. Da. Uglavnom, ovo što ste najavili, mi promovišemo taj projekat Venčanice kroz istoriju, Srpske venčanice kroz istoriju. Takođe ćemo obuhvatiti venčanice koje su nosile pripadnici nacionalnih manjina u Srbiji, znači od kneza Miloša do, da kažemo, današnjeg dana i očekujemo zaista jako, jako lepe ovako i haljine i jako lepe priču oko cijelog. To zaista autentično, da ste vi sad našli kako izgledala venčanica od pre dva veka, pa i sad baš da se to vidi baš pre dva veka. Postoje sa fotografije, postoje fotografije, postoje, na primjer, i haljine u Muzeju primenjene umetnosti kod nas u Beogradu. Znači, baš ste to išli onako vesela violeto detalje. Jeste, autentične haljine postoje, mi ćemo da uradimo, znači, sada haljine, jer mi smo svi u principu zanati i mi smo veliki majstori. Da. I mi ćemo to lepo da uradimo. A menjalo se to tokom vekova? Pa naravno da se menjalo. I to i tekako, jel te? Evo, šta vidimo sad? Jelena, ali prema što popričamo, Jelena, ovo je prelepo zaista. Jelena Govedarica, i model, i režiser, i glumica, apsolutno posvećena umetnosti i nastupima. Otkud u ovom projektu, interesantno da... Znači, kako volim da dođem kod tebe u emisiju, kako me najaviš. To je sve tačno. To je sve tačno, šta ja da radim. Hvala. Pa, vrlo sam se rado odazvala zato što je ovo veliki izazov, da negdje na neki način ja promijenim gledanje na vjenčanicu kao halinu, koja definitivno treba da bude eksponat u životu jedne mlade i negdje da kroz vijekove onako ja se malo juživim, znaš, kao glumac. Da stalno stoji kod mlade, da podsjeća muža, da možda se ponovo aktivira. Prioritet ženske ljepote, tako se na neki način mijenjala i vjenčanica. A kako je ovo sad epoha? Pa ovo je, boga mi, 20. Da, tako je. Jeste, znači... i sve je ručo rađeno, tkano, tako da ja sad kažem, sad kad bi se ovo zaista prodavalo kao eksponat, mogo bi koštalo. Da, i obavezno je bio naravno taj vez, odnosno veo, đerdani, pojas preuzet iz narodne nošnje, jel te? To je isto interesantno. I obavezno cveće u kosi upleteno. Raskoš. Pa dobro, malo simboli nevinosti, svežine, mladosti, cveće, tako je to interesantno. A mislim, ovaj veo je služio da pokrije ramena, onako negdje iz moje percepcije, da. Znači, morala je mlada, nije smelo da se mnogo toga otkriva na mladoj, jel te? Pa ne, pazi, tad je bila maramica, pa mladoženje za jednu, mlada za drugu stranu. Kako? Vesna, to tačno? Violeta, pa da. Da, pa jeste, naravno, da je bilo, uvek je bilo takvih perioda. A ja moram, pošto si ti toliko... A poljubac? Nije bio poljubac, samo poljubite mladost. Teško. Pošto si toliko puta rekao Vesna, moja mama se zove Vesna, ja je mnogo pozdravljam ovaj put. Violeta, naravno. I kulturno-umetničkom društvu Nikola Tesla iz Obrenuca, koji su naši prijatelji, naši saradnici, evo su nam malo ustupili ovaj pojas, na primjer i ovaj veo za ovu našu mladu, tako da imamo divnu saradnju. Ali gdje će to moći da se vidi ta izložba? To nismo rekli najglavniju stvar. Znate što će biti u jednom od naših muzeja u Beogradu i ta će izložba ići po celoj... Ne, još uvek čekamo, ipak dok se završi projekat, ali u svakom slučaju je izuzetno veliko interesovanje, tako da ćemo doći do toga. A kad ti reče to mani sa astrologije, znaš li ti, kažu ti astrolozi, kad se udaš, promijeniš planete, sve tamo u natalnoj karti. Ma jezva. Tako da. Da. Aplauz za udaju. Pa planete ili ne planete. A kako se, Violeta, kako se, evo, kad vidimo ovde, zaista ovo prelepo izgleda malo čedno, ali vidimo sad venčanice, to zna da bude i mini suknja, zna da bude i venčanice dekoltirane, jel te, znamo to, dosta se to menjalo kroz istoriju. Pa menja se. Kako sad venčanice ove moderne mlade vole? Pa moderne mlade sada vole i raskošne venčanice, ali takođe vole venčanice i sa dekoltejima dubokim, to je prosto takva moda. Sad se menja moda u venčanicama, u principu na 6 mjeseci. Znači, dekolte, novi trendovi, da, duboki dekolte, da. Ja mislim u ovom periodu da sam došao u mini suknji i s dekolteom svekar i svekrava i bi rekli pali. Aha, da. Lošu si mladu uzeo. Tako je, pa jeste. Evo, zasmijala sam gospodina. Je li tako bilo, gospodine? Evo, ja sam to častim. Ustajte slobodno. Evo, vi ste... Tako je bilo nekada. Znači, mlade je moralo ovako da bude. A ćemo vidjeti kasnije u toku emisije još venčanica. Tako, vidjet ćemo još neke haljine. Znači, Jelena će izaći da vam pokaže. Tako da ćemo, može ona popričati nešto o tim haljinama kad izađe. Koje će još biti epohi danas? Pa, kraljevska venčanja. Tako je. 90. kad je došla malo ta retro, kad su se vratile venčanice u boji, jer se one generalno... Venčanice u boji? Naš podatak da do 1840. dok kraljica Viktorija nije obukla bijelu vjenčanicu, nosila se samo vjenčanice u boji. Samo u boji? Koji su bile statusni simbol. Da, da.